Dobroveče, veliki pozdrav za sve vas. Najveći pozdrav mojim civilima. U noć već odavno prošla, idemo da se provozom po gradu, da vidim da li je sve kao što je nekad bilo. Hvala vam na velikoj podršci, hvala svima vama, posebno hvala mojim civilima, hvala vam što postojite i znajte da ima neko ko mi je beskrajno zahvalan. Puno vas ljubim i volim i vidimo se uskoro.